Jesam, al... Ne! Pa bravo, pa zabij ti nama, ma daj. Pa neće tebi kvi... Neće tebi niko koristi koji ćeš... To šta nije. Semi pro, semi pro, to trebamo. To znači da nisu naučili prava igrice. Je, je, da, da. Isto kod i ti. Gdje je tvoj taj defense? Op! Da je ovo bilo sad? Pa ti si defense! O, ide. Da, jeba! Ovo je bilo košto kako bi se neko zaletio i išao zakucat u loptu svom snagom. BOOM! BOOM! Lopka u zrak i vrati se. I još samo da je pogodio kako se... Opse nije dovoljno ubigo. Jesam, al... NE! Bravo, pa zabij ti nama, ma daj. Pa neće tebi kvi... Neće tebi niko koristi koji ćeš... To šta nije. Wow. Šta joj nisi izbacio? Gdje je taj tvoj defense? Sam imao toliko boost. Kako stiže prije nego... Opa, na drugu stranu. Opa, na moju stranu. Pa, nisu to očekivali. Sad zavrni u drugu. Ma šta radiš? Brzi napad. Kontra, br... Tako je. Ajde, mo... Dabi. A, ne! Zašto? Pa, prevesi. To je koliko mi se auto brče. Joj. Ne, opet. Joj. Ajde, ne. Da. Pa nabušćemo. Pa di si? Pa tu sam negdje u pitu. Opa, evo. A, dobro. Ovo knjihovo knjica naču. A, evo. Ne, moj me... Čovjek se ustro na našu kožu, ne vrem se podić. To je frajer na sred... Gle, ništa. Pa, znam. Taj mene tam blokirao. Da. Utepaj ga. Ne znam je ovi ništa aerial. Tako je. Pa sam rekao semi-pro. Pa semi-pro ne zna samo leti. Pa no, zato bi imao tu prednost. Ne. Evo ajde, zapucaj mi još jedan, ajde. Pa tako je, pumpaj ti. Dok su kad ne znaš me. Slam dunk. Defense. Wow, mene ovaj nisam niko vodio. A ti si otišao na drugu stranu. Oh, fuck. Fuck. Ne! Nećeš! A ne vrš! Ču da cepa. Oh moj bože. Ja sam joj pripremio i onda se odbila majčicu joj odbila. Fuck! Odbila se... What? Ok, nisam odpodao uzmano, what the? Yes, mate. Opet mi neka gumica sveti. Kakva gumica? Na momenta nešto sveti nekako. Di, šta, kaj? Ta čoška. E, ja hoću ovog nisa. Ti tvoj nisa. Nemoj da drkaš. Tako si moj. To je to. Wow, meni neće. Yes! To je to. Tako je. Pa činio. Pa ne mre, ovaj ni lopta pogledati u zraku, to je njelo.
Uf. To je to. Defense. Moramo koristiti njihove slabosti. Ne znaju ništa u zraku, to moramo raditi. Samo pumpati u zrak i roka. Ajmo. Pa nećemo. Moja lopta. Pa vidim di si na boostu, kaj si slijep. I sad si ga ti zastro komod. Au. Nisam, to mi je bio plan. I onda ovako. Ovo si odmah znam. I onda gledaj. A daj, zašto ajde, nije tijelo? Ajde, gledaj, šta će? A tio sam onak kak je on nama zabit, zabit. Ali dobro. Daj mi tebi jedan hat-trick, ajde. Da budemo kolegijalni. Ja sam bolji, imam asista više šut. Evo ima... Ja sam sa nula udarca zabio 3 gola. Svaka mi čast. Bolji sam nego jedan hvatač na svijetu. Kaj? Da, nula šuteva, 3 gola. Kakav gol. Svi me traže da igram u njihovom profesionalnom timu. Koliko sam dobar. Jao. E, ovo je Skyline. Ajde, uđi. Evo ga, prvi šut. Nije šut. Uvijek je nula, zbilje. Pa šta je onda ovo? Pas bok te, kaj ne kužim. Moraš, ja mislim, na ovo kak je tabla iz crte na to pogodi što ti se registrira ko šut. Neka, ja sam još uvijek bolji. Samo kola vedno koše rokam bez šuta. A gdje si bol? Evo i sad je... Pa gurno me dok sam se vrtao. Evo ti je. Nema njega. E, ovog Skyline, kad ga ja demoliram, pa ne bo mu više palo da me pipne. E, majke mi sad ću te demolirati. Samo da te nađem. O, idi. Još jedno. Pa bravo, legendo. Ups. Zasmetali mi drugovi. Povratna. Bum. Uf. Ide. Ne. Ili. Aj, dobro. Fuck. Bez brige. Opa! Jo. Tako se hoćeš igrat? Pa igrat ćemo se tako. Deši budalo, tako je. Riješi budalo. Tako je. O dobro, više i ovog trupa. Ide. Idemo. Aj, daj. A wow. Ajde, da je bila, da je bila žedarila, ušla bi fekt. Yes. E, moj Skyline up, pa ti si loš. Opa. Oj. Koji sad ovaj majčicu mu njegovu? To je ti ime. Ne. Da pokušavaju u nas, dajte, a ne lopu. Dajte. Pa no. Sretno piši. To je to, MVP. Mislim da sam ja zužio MVP jer sam zabio najviše golova bez jednog udarca, tako da, fuck, jedan je.